Ja moram da kažem da je ovo, meni je ovo prva nagrada u pozorištu i ja bih rekla da ovo čista satisfakcija za buduće neko vreme u ovoj kući. A ono što želim da kažem jeste da se zahvalim ovom mladom reditelju kome je ovo prva profesionalna predstava i takođe prva nagrada. Ja još uvek ne znam nekoga ko je tek diplomirao i odmah nakon toga nagrađen. Meni je, rekla bih, srce puno zbog ovih pet nagrada jer smo svi ovome doprineli. Tako da, vrlo je lep osjećaj i potvrda za nešto zaista što, eto ja sam ovde 10 godina, za nešto što zaista vredi, mislim, to je moj lični osjećaj.